ljudi, ja sam Mirizijan, da ćemo ljudi igrati Skywars napisano i da zapravo snimam, jer smo mi bandicam uključen Marko, tako da. Danas nam ali nije na Skywarsu jer je niko ne odlučio, ne, trebao sam Assassin, odlučio je da ode na, pa nije bitno, nešto. Kako nije bitno? Mislim, Archer. Ajde, mogu bi zapravo već uzeti ove stvari. Pošto što neka smo već. Ajmo ovo da udarimo. Tako je. To je for the win. Nešmo se. Da, tim, hajde. Gustavo 897. Joj, nema s njim bolje biti, tim on je jako glup. Ajde bre pričaj ljudima šta radiš ti tako. Šta radim? Malo budi aktivan. Jedan gol na to šta radim. Ali bar nema tako da se dereš kao kad pukneš. Ma što im ti ne ispričaš šta se desilo? Pojde bre, budi malo aktivan na YouTube-u bre, ako hoćeš da postane dobar YouTuber. Kakav je to haks? Pa ti si realno haker. Kakav haks? Haks. Haki ti. Miran je haker. Nisam nego ovaj tu liku. Svi report Mirana. Ne! Vidi jeste vidjeli to? Bada popao se nazad, nekako nije vodu, nego leteo. To je Warback. To je glupi Warback, marš! Aj, dobro, snimat ćemo još. Tako da šta god se desi se. Ajmo Assassin na ovome da bude fair. A i ako bude fail, šta? Ne fail, nego fair. Fail. Apple odeš. Sve ovo, ko je polje PvP-er i ko dobije prvi hit? Gdje si bre Marko? Nisam sve da sjetiš. Ubi tog hakera. Što hak neki ko razliš? Ubio. A ja sam pojel gepu. Znam. Zato li da Srba? Šta te sad? Ne znam, ko je to bio? Ko je utreo? Uzmi Assassin. A ko je to bio? Kako znam, neki glupi haker. A, travio. Travio, deski, travio. Double chest. Oh my god. Oh my god. Nema. Super su ti ovdje stvari, znaš? Znam. Mislim, očigledno. Koji majmun? Pa ti još mene, jel da? Koji sam fail napravio sad? Nisi crko? Ne. Ti crko? Ne. Nisi. Ti? Ne. Ti tu na centru? Da. Ok, vidiš mene kako se brizam. Kao vam tu majmunu. Thanks.
čemu. Onda smo samo ja i ti sad ostali. Okej. Znači kada ja dođem da bude fair pit, jok? Dobro. Sad kada Ja sam... ću- Na, Ti si briđaj gore, ja ću da briđam ovdje preko. Evo ti. oh my god. Izlaš. A hvala. Iznad glave se mi postoji. Što se srušti? Stvar, prvo da pokušam neke stvari. Oh my god, dakle ti toliki armor. Dobio sam na svom islandu. Disconnected. Kako Meni... uči. has left the game. Piše mi da si left the game. To vidio. Da. 30. A meni pisao disconnected. Ne. Ajde, brzo, a ne možeš. To može samo četvro. Ovo moram da pokidam. Nemoj sad, brate. Nije toliko bitno. Bitno mi je zašto nas je samo četvoro. A brate, onda idem i ja. Ok, evo ubiti se. Probably about to get left. Ajde, ja ću izaći. Ajde, možeš samo jednu rundu. 3, 4, sad. Svi zajedno. Ćemo, a sad ćemo. Ej, ses! Pam,